I šta je ona svidna što smo lijepi? Op, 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 op! Ljudi moji! E opet, ono, znaš ono moje da vam uzme malo minuta i to. Do sad najdraži gost i moj brat, jedan jedini, Kaja. Vanimi. Vanimi moj, braćava, Alen Žabo, dobro tako mi došao je, brate, u razlogu. Tako je, brate moj. Jesi mi dobar? Dobar sam, živ sam, zdrav sam i tako to. Preživljava se. Preživljava se. Mm-hmm. Kako ti s ovom stvarima? Ma dobro nama ide ovo, ali a dobro, ono, kako to srimamo i kući smo, stalno 0.24. Znaš šta je me najgriješ? Šta ti najgriješ? Moram sad sve pitat, a sve znam. I to što kažeš, Bogam. Kaja, od vam, gdje Kaja? Od vam, stani sjed. Od vam pored sjed, mate. De vam sjed, stani poredno. Bolje da tebe Kaja pita. Od vam, de stani poredno. Sjed tu. Ljudi, svi znate dobro ko vodi kanal Vanimi, to je naš poznati Runa Harun Kajić, Kaja. Kaja, dobrodošao. Bolje te našo. Hvala, vrate moje. Ništa, onaj Vanimi, šta je s Kajom? Šta je s tobom? Nemam pojma. Gdje je očuo? Gdje si bio? Ne znam, ništa. Znam, ništa, ovo smo mi, ono ti, vle, što bi se rekao, nekaj Kaje našeg vrata. Ale ne, vrate moje, kako ide? Vidim, pratimo sve tamo, svi vrlo dobro znamo da si, slobodno mogu reći, glavni na trovu. Jel tako, vrate moje, lijepi, što bi se reklo? Pa hajde, da ne bude ono egoističano, znaš kako to inače, ljudi. Dobro. Pa hajmo reći, ono, zadovoljan sam pravo. Jedan od glavnih, ali eto, dobro je, radi se, trudim se da budem, ono, najjači. Upravo. Ono, ko što... mislim, svi mi trudimo se da budemo normal. Sami sebi, ono, najjači, ono, bukvalno. Upravo. I to. Kod tebe možemo vidjeti, brate, sve žanrove igrica, što bi se reklo, jel tako? To što je kod mene, što je meni zanimljivo, stvarno je svaku, pogotovo ni horori i to sve. Jel imaš neki, mislim, određeni schedule kako da streamaš ili ideš ono random, što se tiče to? Pa pogotovo sad kako sam na dvije platforme, to ja nekako raspodijelim 2-3 dana ovdje, pa onda 2-3 dana tamo neke druge igrice, to ja sve nekako... Kako mi padne na pamet, sad ovako horor, sad GTA, da, da. Sad ovo, sad ono, volim miksati. Ne volim ono stalno jedno te isto igrati, ali volim ono baš da promijenim radi publike i radi svega, nešto novo uvesti. Upravo. I tako to. Vidim, Raja, te masovno podržava šta god da igraš, jer moj Alen je brat zanimljiv. Imam jedno bitno pitanje, šta misliš o Pa vidi, o njenim mislim stvarno sve najbolje. Pošto vidim tamo dosta na Panami serveru, puno YouTubera dosta ima. Pa da, došlo je baš dosta influencera, YouTubera i pjevača i svega ima. Pa da. Bukvalno, samo se čeka još vojaž. Da, vidio sam nešto, objavio si čak i na svom live-u u vezi hurikejna je nešto bilo, jel tako? Da, možeš tako nešto. Možeš nam malo objasniti nešto što je tu bilo? Pa vidi, neku noć završim stream... I meni masovno djeca nešto kao vidi ovo i neku moju staru sliku, poslalim neku moju staru sliku, ja pogledam dole komentar kad ono, mislim, ne smijem to govoriti, nekako je ružno, ali uglavnom pi je komentar bio nešto u fazonu, ti... Dobro si, ja, okej. Okay. Ne, si. Volio bi da me... Ti bi mene. Ja... I tako dalje. Ja ono u fazonu... A pravi profil, jel tako? Da, on ima verifikaciju koji ti, što, i što svi imaju, jedin ja nemam. Imaćeš uskoro, obećavam. Imaću malo sutra. Hoćeš, Boga mi, brate moj. Ko što znamo, svi, Ale nam je bio i u prošloj sezoni i dobro smo se svi nasmijali. Tad je bio Čoda kriv. Dobro, ali taj dečko je baš dosta pljuvao po svima i tomu se obilo u glavu. Sad ne znam ko je kriv, opet brate moj. Opet je kriv. Moj brat, Alen Žabo, ljudi moji. Uskoro smo onaj u Beogradu, Vanimi i ja, tako da spremite se, šta da im kažem, ali ne mogu, mislim, tamo da se... I Kaja je tu normalno s nama. Hoću da pozdravim ovim putem svog brata Mirzu Lojega, koji nas čeka tamo i koji obećao Kaji. Pozdrav. Koji obećao Kaji da će biti... Mogu li ja pozdrav, izvin što te prekinem, stvarno može, malo može je ružno hoći. Od mene. Mogu pozdrav svoju bivšu djevojku? Koju? Saru. Izvinite, malo ću neš uzeti vremena, neko je moro. Gospodine Žabo. A Sara je top treba sad. Jesi vidio? Au.
Znaš šta sam još vidio na TikToker kanaka? Koja? Ono, Tekvando 17. Jel smo se mi raspričali, mogu smo mi je podcast neki ovdje? Pa evo radimo. Prozivaju je, brate, sa 17 godina silikone ugradila nešto. Šta ti, daj kaj, šta misliš kaj ti o to? Pa što dobro čuva nju, Bog, vajda, ali šta misliš ti? 17 godina. Šta, to se još razvija, bolam, ba. Jel tako, Kaja? Normalno, bolam, 17 godina, to je tek izašlo. Joj, zao sinjo moj, gledaj ti zao sinjo. Ništa, ali ne moj, brate. E, brate, ćemo igra futbal. Hoćemo, Burazer, jesu spreman? Znači, spreman igraš sam. U tog sve protiv koga mogu igraš znati, sve, znači, znaš. Znači, Zeusinho, ali tako? Tako je, čuo sam da je prvak neki, yes, opasan frer, a? Ali ja znam da se ti šprdat, Zeza, znam ja tebe, ono, tvoje standardno, a, dobro, tako lagano. Da. Ale ne, hvala ti, eto i ovim putem. Hvala tebi, hvala produkciji, došu. Hvala na gostoprimstvu, prelijepom, ono, baš eto, mi je fino, ovdje toplo mi je. Jel de? I još ste me fino počastili sokom, ono, baš prelijepo od vas. Sve, brate, čuj, baš po, sad ko prozivaš, evo, počastit ću te, jarane. Evo, evo, bac, evo kako prozva čovjek, ovo je namjerno, jarane, moći. Ništa, ale ne moj, hajmo pići tigrice malo. Ništa, hajmo spremiti džojstike, motaj kablove. Spremno sve, Kaja. Hvala ti, brate moj. Hajmo igrati. Ej, hvala ti, Kaja. Hajmo. Idemo, ljudi, nastavljamo emisiju, igramo. Hajmo.